Znači, sa biblijske tačke gledišta, šta je okupacija? To je kad ne poštuješ Božje zapovesti, živiš nemoralno, kao što se živelo u Kraljevini Jugoslaviji. Ako hoćeš da vidiš kako se živelo u Kraljevini Jugoslaviji, pročitaj, ja znam šta se radilo u Srbiji, da pričam šta se radilo u Hrvatskoj, ne znam, mislim, mogu da čitam literaturu, ali znam šta se radilo u Srbiji. Ima jedan čovjek koji je ovde živeo, zvao se Archibald Rice, on je bio dobrovoljac, snimao, slikao je i izveštavao o događajima u Prvom svetskom ratu i o zločinima Austro-Ugarske. I on je ostao da živi u Srbiji posle Prvog svetskog rata. I on napisao knjigu koja se zove Čujte Srbi. O korupciji, o nemoralu, šta se radi u Kraljevini Jugoslaviji, u Srbiji. Jer se on bavio drugim delovima, on se obraćao Srbima. Jer je zbog Srba došao tu u Prvom svetskom ratu i tako dalje. Jednostavno, korupcija je bila svuda i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i svuda je bila korupcija. A to ti je demokratija, isto kao danas. Evo, ti živiš u Zadru, mislim, svaki čovjek u Zadru zna šta se radi. Razumeš, predsjednik opštine ili ne znam kako se zove, načelnik, župnik, ne znam kako se zovu ti. To je sve korumpirano, to je sve banda. Tako ti je bilo u Kraljevini Jugoslaviji. I onda dođe okupacija, dođu nemački nacisti, onda dođu Bugari. Kad dođe okupacija, zato što si ti živeo nemoralno, moraš da poštuješ okupatora. Ako te okupator napadne da te ubije, onda moraš se braniš. Znači, ovde su došli Bugari i nisu nikog dirali. Isto kod Turci kad su došli. Turci došli, nikog ne diraju ako ćeš da budeš miran. Isto koji nemački nacisti. Hitler kaže, vidi, ta i ta. To tako ide, okupacija. To ti isto je ovo bombardovanje Srbije 99. Oni kažu Miloševiću, vidi, mi ćemo da uvedemo vojsku na Kosovo, razumeš, iz mirovnih razloga, naš mirovna misija. I on ti lepo kaže, hoćemo da ti okupiramo državu. Nećeš milom, onda ćemo silom, razumeš? I ti kažeš nećeš, važi, ajde da vidimo da li nećeš. Oni dođe iz roka, razumeš? To se tako radi. I sad ti kad imaš posla sa siledžijom, ne smeš, to ti je kao, živiš kao bandit i dođeš u zatvor. I sad ti u zatvoru se buniš na tretman koji imaš u zatvoru i buniš se protiv komandira u zatvoru. Šta će da se desi? Kada dođu komandiri, brate, dođu ovi policajci da te odvale, razumeš? Tako da ti imaš jedan moralni sumovrat na sistra, ti kad pogledaš taj, ja nisam mogao gledam film Daru iz Jasenovca. To je kuknjava, razumeš, o zločini, pa čekaj, a šta je uzrok tome? I, znaš, mene je otac učio za sve loše što doživiš u životu, sam si kriv. Razumeš? I to ti isto i ova priča koju pričaju Jevreji, ovi sekularni Jevreji. Postoji sekularni i religiozni Jevreji. Sekularni Jevreji pričaju, evo bio holokaust, ovo ono. A znaš šta kažu religiozni Jevreji? Jer religiozni Jevreji, holokaust je bič koji nas je Bog išibao da se vratimo u zemlju Izrael. Jevreji nisu hteli da se pomere iz Evrope, njima je bilo lepo u Evropi, razumiješ? U centru svih velikih gradova u Evropi su ti bile sinagoge, najgrandioznije zgrade. Oni su se totalno krenuli da se asimiluju, da budu kao Evropljani Jevreji. Bog kaže, ne može. Oni kažu, nećemo mi da idemo tamo među one Arape, među zmije i škorpije, u onu pustinju u Izraelu. Ma kaki? Nećete, sad ćemo da idemo, da li nećete. I oni digne Hitlera, bato, ko što je nekad digao na Vuhodonosor. Kako su otrčali? Znači, šta je holokaust? Šta su konclogari? To je kazna za kršenje Božih zapovesti. To piše u Bibliji. Kome ti da pričaš? Ljudi vole da kukaju, evo pobili nas, pa što vi njih niste pobili? To mi njih nismo pobili. Nego smo pustili da vas pokolju, razumeš, ko zečeve, razumeš? Da bismo pružili neki otpor, evo pokušavamo uz Božju pomoć da izađemo na izbore, Bože, da pokušamo da uradimo neku moralnu reformu, ne da pričamo o plata, bit će prosečna plata u Srbiji 17.000 evra, penzije 400.000 evra, ne znam, neću se bavim finansijama, brate. Ti kad rešiš moralno pitanje, ti onda možeš da rešaš pitanje finansija. Jer ko su ljudi koji su ekonomski siromašni? Oni koji su duhovno siromašni. Čovjek koji je duhovno bogat, koji zna o životu, njemu ne treba puno ni za hranu, ni krov nad glavom, razumeš? Ovim narkomanima koji mora da ždere, da loče, da mrka, da krka, razumeš? Njemu samo pare. To narkomanu trebaju pare. I samo, ko priča o parama? Priča o narkomani. Ovi što kukaju, kad im kažeš idi nauči nešto da radiš, on neće. Ja sam završio školu. Ti si završio školu. Pa ta diploma koju si dobio u debilani, nije to diploma škole. To je potvrda da si magarac. To je potvrda da si budala, da si vo, da si govedo. Ja sam se maskirao u majmuna
govedo i u vola, tako što sam studirao majmunske fakultete, statističke fakultete. I sad, dobar dan, jeste vi majmun? Ste vi doktor, on u stvari o mene pita, ste vi doktor Miroljub Petrović, zove s neke televizije. Ali on me pita da li si majmun Miroljub Petrović. Kažem, da, jeste, ja sam doktor Miroljub Petrović. Tebi mislim, da, ja sam majmun Miroljub Petrović. Mislim, doktorirao sam na majmunskim fakultetima i završava i ovo. I onda ti koristiš te majmunske diplome da se maskiraš, da oni misle da si ti majmun. Da bi mogao da uđeš na televiziju da pričaš. Ako nisi majmun, neće te pustiti na televiziju. Ti pričaš, znači da te proganju ko ovaj Lerta Hore, razumeš? E sada, ajde pokušamo da vidimo, ovo mladi ljudi, eto, da pokušamo da vidimo da li to možemo da napravimo. Evo ti, na primjer, moj prijatelj Dritan Abazović. Mlađi od mene, ja ne znam koliko, 10-15 godina. Možda i 20, ne znam. Ne znam kojom godištom mu treba povodom internet. On je ušao, brate, na izbore u Crnoj Gori, osvojio 4% glasova. On, brate, odlučuje sudbinu Crne Gore, ne može bez njega se formira vlada. Jer imaš ove dve ove grupacije koje se kolju između sebe, isto ko što imaš i u Hrvatskoj, ko što imaš i u Srbiji, ko što imaš i u svuda, i u Izraelu. I on je tu leteo i bez njega ne može se formira vlada. Ovi ne mogu niko da naprave koaliciju, ovi se mrze ko pas i mačka. I on je iskoristio da tu gura neke svoje stvari. Tako rade religiozni ljudi u Izraelu. Hajde pokušamo mi u Srbiji, vidimo da li to nešto može da se promeni, molimo se Bogu, čekamo mi da se Bog sa nebesa javi i da ko Mojsiju i tako dalje, ali hajde koristimo resurse koje sad imamo da vidimo da li nešto možemo da učinimo za moralni oporavak. Moralni. Problem ovoga sveta je moralne prirode. Problem koji Srbija ima je moralne prirode. Problem koji ima Hrvatska je moralne prirode. Ne ekonomski problem. Ljudi imaju pare da zidaju kuća. Kako da zidaš kuću, brate, kad treba da platiš 17 inspekcije da ti izađu i da ti uzmu 30.000 evra dok kreneš da zidaš kuću. Razumeš? I dozvole i ovo i življavanja, razumeš? Ljudi mogu da žive, ali ne može se živi od ovih pijavica, razumeš, demokratskih pijavica koje nam je okupator nametno. Tako da, eto, ovi momci se zainteresuju, ja sam podržao, ja ću se angažujem i da izađem i da budem i na plakatu i da moje slike budu na billboardima, razumeš, da ispadaju malo ko, razumeš, neki padavičar, izlazim ja na billboard, brate. Evo, izlazim na billboard, žrtvovaću se, ako to može nešto da uradi neki boljitak u Srbiji. Tako da, eto, krećemo u skupljanje potpisa, ja ću to sutra zvanično i da objavim, biće dokument koji će moći se preuzme i sa tim dokumentom oštampa su 2 primjerka, ode, overi se i pošlje se na adresu koja će biti u opisu ovog sekretara i eto, da pokušamo nešto da uradimo u ovom nenormalnom svetu. Da. Spomenuli ste da ste bili hapšeni 3 puta, pretresani kuću i to, pa su me baš pitali, pa da pitam, pošto je bio i s vama gost u večernjem podcastu, o zatvaranju, ne znam koliko znate uopće, o zatvaranju Marka Franciškovića, ne znam, jeste upoznati s time? Pa čuo sam da je učestvovao na nekim mitinzima protiv korone, vidio sam te najave, to je bilo, okupilo se dosta ljudi, ali Marko Francišković je poznat od ranije da pravi probleme. Razumeš, on je bio hapšen, tamo su ga strpali u psihijatriju i on se ne smiruje. Nije to način da se ti, ne možeš ti u okupaciji da dižeš ustanak protiv okupatora. To se tako ne radi. Moraš da koristiš druge načine o kojima Isus govorio. Razumeš? Jevreji su hteli da dižu isto ko ustanak ko Marko Francišković. Isto. Razumeš? Srbi su 5 vekova dizali ustanke protiv Turaka. Oni su Turke mogli da proteraju za 10 godina. Da su se doveli u red, da su živjeli po Božjim zapovestima. Razumijem, na keki 10 godina, za godinu dana, 2. Razumeš? Srbi su na Kosovu pobedili tursku vojsku, o tome govore najstariji istorijski izveštaj, iako je kasnije to falsifikovano, ko što je sva istorija falsifikovano, da su Srbi izgubili bitku. Srbi su dobili bitku na Kosovu i to govore svi najstariji izveštaj. Ja sam napisao jednu kratku knjigu Miloš Oblić da sam o tome govorio. Ali bez obzira što su Srbi dobili bitku na Kosovu, Turci su okupirali ceo ovaj region, a znaš zašto? Zato što kad je umro car Dušan, Srbija se podelila u male državice koji su kontrolisali lokalni šerifi. A oni nisu između sebe mogli da se dogovore, ništa. Razumeš? I onda rascepkanu državu
Turci su samo komad po komad okupirali. A kad u bici na Kosovu su se složile samo 3 srpske vojskovođe. Znači, knez Lazar, bosanski kralj Tvrtko i Vuk Branković. Samo njih trojica. Ovi ostali nisu uopšte učestvovali. Ne možeš da ih složiš, brate. Da ih složiš. I samo ustanci. 5 vekova Srbi dižu ustanke protiv Turaka. I na kraju se oslobode turske okupacije i dođe okupacija, razumeš, Londona i Beča i razumeš, kao oni se oslobodili. Došla samo druga okupacija gora od prethodne. Razumeš? Tako da Marko Francisković, on ništa iz istorije nije naučio. Razumeš? On ništa iz istorije. To ti je klasičan onaj fanatik koji onda je živao u 1. veku, on bi digao ustanak protiv Rimljana. Razumeš? Da se rodio u Srbiji, on bi iskakao na Turke, ubijao Turke, razumeš, ono. Mislim, jeste i to neki vrst, mislim, pazi, bolje biti Marko Francisković, koji diže ustanke i biva hapšen, bolje i to nego biti neki beskičmenjak koji smrdi i ništa ne radi, razumeš? Da se razumemo. Nije Marko Francisković skroz negativan. Nije to način da se ti boriš. To nije način. Mora da se radi na drugačiji način, najbolji način na kako treba raditi. To je ono kako rade Jevreji. Imaju svoje škole, imaju svoje naselja gde žive, imaju svoje restorane, čuvaju svoj sistem vrednosti, razvijaju privatan biznis, između sebe se pomažu. Ti gde god da dođeš u bilo koju državu, razumeš, ako si Jevrin, dođeš u jevresku zajednicu, u jevresku sinagogu, oni to odmah primaju šta ti treba, ili hoćeš da pokreneš neki posao, šta znaš da radiš, odmah gledaju da ti pomognu, razumeš? Sloga. To je recept za uspeh. Ne da ti, gde si ti čuo da Jevreji dižu ustanak? Oni prva stvar kad negde dođe, otvaraju škole. Nemo nijednu hrvatsku školu, nemo nijednu srpsku školu, nemo nijednu albansku školu, razumeš? Nemo, nego idemo u ove majmunske ateističke evropske škole, razumeš? I dižemo ustanke kao Marko Francisković. To nije način. To je kršenje Božje zapovesti. Kršenje Božje zapovesti. I svaki jevrejski rabin će ti reći holokaust je bio uzrokovan zbog toga što smo mi kršili Božje zapovesti, što nismo poštovali Boga. To će ti svaki, znaš, kod nas, znaš, kuknjava za ubistvima civila u Bojniku, pa to je sramota što ste dozvolili da komunisti ovde prave incidente i znaš koliko je hiljada i hiljada ljudi, civila nevinih, pobijeno od strane okupatora bugarskih i nemačkih u Srbiji, razumeš, oni pobiju 4.500 civila, ne znam koliko stotina đaka u Kragujevcu. Zato što su komunisti napali tamo nemačke naciste tamo u Šumadiji i pobili ne znam koliko njih, razumeš, štetočine komunističke, razumeš? I sad ti praviš kuknjevu, pa što se niste obračunali s komunistima? A on neko drugi krivi. Da. To tako.